radila sam decom u okviru pesničke radionice u biblioteci u Dimitrovgradu i bavim se pisanjem. Sad, vi ste učenici od 1. do 4. razreda. Vi ste, ili se ve ne vare, no tam su se. Jeste imali, imate nešto malo starijih postoja. A ovako, mene interesuje, jel vi volite da čitate? Da! Evo, ako ste u 1. razreda, znam da imate ovdje u Pirotu jednu fantastičnu manifestaciju koja stoje čitalačka značka. Koliko je vas aktivno u čitalačkoj znački? Ne. Eto, jel učestvujete svake godine? Ja! Kakva sad da imam, ne da čitaš, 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 listaj, listaj.